Može Bradić. Jest. Ja sam na putu za Rosanom se čuo sa vama I vi ste ovdje na Vrlju doneli ste. Ono što želim da u ovoj priči sa vama istaknem to je da ste vi najbolji primjer. Najpozitivniji primjer stare krajine. Osobe koji živi u selu Rosanoć, koji ima 500 vlaca, koji je jutra do mraka na stare krajine. Evo, jedva sam malo odvojio vremena da porazgovaramo, zato što sad najveći deo posle košenje sa kupljenje cena I sad je vreme lepo, koristimo svakog trenutka da se kupimo što više. Za zimu mi treba po 13-15.000 dolara za stav. Jer ne znamo kako će da bude... Bruže! Zvolite! Dve ose! Ja ću vodi sa često. Jeste, jeste. Donosim ovde kiselo mleko, jagnjići, sve zdravu hranu. Ja vodi sa često. Gdje će na ovom restoranu? Da nisu vladi. Ne, dok krenemo na čestu. Prasmana. Nemam nikakav problem. Svi ljudi koji uzimaju znaju da je ovde kvalitetno kod mene sir I mleko I jagnje. Svako želi da kupi, ne pita za cenu gde kod mene. Znači, dolaze na vrat? Jeste. Šaljite negde na... Pa, davao sam, uzimali su ljudi iz Leskovca, iz Voze, za Bosnu, da vam gledaju. I više mi se isplati da dajem firmama, klanicama, zato što mi država da se refundira 2000 po jagnjetu koji je. Kad su ono 300 jagnje, probam I 600.000 država mi refundira država. Gledam se država, ja ću joj malo kasnije, smatramo da ona u stvari treba poručuna najvažniji potez kada je pitanje povratak na selo. Pretpostavljam da je ovo put porodično, da tako kažem. Jeste, porodično. Porodično je. Čuvamo I ja, supruga, otac, majka, sin, snajka, unučan, tako. Svi na nogama. Svi na nogama, od jutra do noći. Kada je otišao vaš grad ili da živi u gradu ili ste svi ostali rasovali? Pa, sin je dole. I ja isto govorim, idem za gorivo, za namirnice. Dobro, to, ali ste pod krovom u Rosu? Jeste, jeste, jeste. Bez toga cena? Jeste. Kako ste hranili? Pa... Što se broj ovasa tiče, broj jedan po samom najavu. Krenuo sam od 100-130 komada sam krenuo. Nisam ni prekivao, znači uvijek smo čuvali. Sada ovdje malo mi stavim, samo ću da je bolje, tako da imam. Gdje da ih čuvam, inače za toliki broj treba mi dve ogromne zgrade. Farma Bele Vode je nekad bila Farma Bele Vode. Zahvaljujući vama, vi na neki način je čuvate propusti. Održavam sve što mi koristim, ljudi koji su kupili. To nije sam te godine. Ne znam što je to, ali uopšte nema nikakva problem. Ja znam, sa Simirom dolazi. Da. Bože, mogu cijeli, ove naše priče. Ja sam se vratio, nismo ni prekidali, uvećao sam broj mladi ljudi. Teško da vratiš neki nikom. Radio sam ja u firmi, bio sam 5 godina I bio sam 10 godina auto prevoza. Nešto je posao I onda sam ne stavio taj posao da se bavim ovčarstvom. I vi otac ste krenuli, sigurno da je teško? Teško je, ne znam šta da se priča, teško je danas kad se rada. Možda se živi od malo većih broja, tako ima ogromni troškovi, što država da ne pomaže, ne bi se isplatilo ništa. Eto, šta država pomaže, šta ti još mogu? Država, ja imam matične novce, krenuo sam sa matičnim novcama od 2010. godine, svaki godine ostajem 50, 60, 70 komada. To vam otičujem preko veterinarske klinike I onda posle dve godine država daje se neki jedan pogod. Koristite nauku za sve, tako ne mikrolizaciju? Ne, ne. Da li je moguće? Šta je sve potrebno da se pojave mnogo može tražiti? Pa mnogo šta treba. Prvo treba da znaju ovaj učestvo, da može svaki čovjek da počinje da radi neki posao da ga ne zna. Neko možda kaže da je učestvo prosto I šta je tako, nije baš jednostavno, treba da umeš
za muze Šolci. Preko Zine Dumeš da javni Šolci, svako da poznaš ko je na koje ovcu. Ako nisi u datom trenutku, mi noćima sa suprugom kad počnemo se javni ovce, uopće ne spavamo po celu noć, cijel dan. Mora sve da znaš i da zadoviš i da mu tvoriš pomor i da ugliš da objagniš ovcu. Mnoge stvari mora da znaš pa da je taj posao mnogo. Jer to ima više kada da ti kaži. Kad je makar njih se to prvi korak njihovi i država. Država možda izdali, vrlo ti je teško da se vrati mladi ljudi jer koga ja ne mogu jednog ovčara. Jednu i plaćaš i sve, neće niko da vas. Koliko plaćate ovčarima i neće? Plaćam 40.000 i ja. I neće da dođe? Ali treba dome da odpuze, da ne samo da dođe da mu daš pare nekde rodnim srancama, da ih znam na pa se da pomoće da izmuze i... Vi ste poznati, jer su kraju poznati ste i van toga. Pitame se, u kojoj meri ste da će da vašim primjerom pokrenete sela? Ima li sledbenika u vašem selu? Pa, nema. Samo jedini ja sam u selu. Evo ovde, Ljubovica, Vrlo, Dojkinci, Resulci, ja imam. Od sva sela imam najviše ovako. Sve da se skupio? Sve da se skupio, da. Da se skupio, da. Da se skupio, kao selo, ima li budućnost? Pa ima ako hoće da rade. Ne ti nikoga da nam teraš. To je vrlo težak posao i ne verujem ti će. Dobro, ima još dosta toga drugog, ne mora stočarstva. Ima, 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 jeste, jeste. Naravno, vajna je pravo da pasti. Tako je. Prirodna, vlaš, doma i voda. Tako, tako je, pravo je vlaš. I lepo je živjeti, evo se, i treba da se radi. Niko ne da se razdavati. Ovo je, to da vam kažem, da, da radi, ne može ga nateraš. Može, vaši naslednici? Naslednici sad rade, sin mi rade, pa sad će vidimo da rade. Sad uz moju pomoć i evo sam da leti kosimo danonoćno da se radi, evo sad su već izašli kod se. Kada ste ostali? 5 sati svako jutro. A ovo će u 11, skola 12. Kada će biti u 50 minuta. Ovo mi neki moj sad. Imamo košinu i da se balirije i tera i sve. Cijeli dan ne stavimo. Kao u prvom jeziku. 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 Dobili smo vodu, to je nešto najvažnije što mogu se. I sam zahvalan. Sad imamo vodu u svaku doba kad odemo, možda se okupaš. Za higijenu, za sir, sve mi potrebno za nas po tom vodu. Ako sam sve morao da nosim na ruke. Hoće li meštani nešto sami da radi? Meštani hoće, ali nemaju sredstva. Možda ako mogu se da nemaju sredstva. Šta je ostalo? Ostalo je stari ljudi, dolazi ljudi isto iz Pirota sa svih strana, voli da žive, dolazi i turisti, ali ko dođe više se ne vraća. Vidi kakav je put i kaže, ovo nema nigde ovakav put u celoj Srbiji. Možda ja vas pozdravim, želite, da ćemo se nakon drugog prilika. Vidjet ćemo se, ja ću dobit ćem vašu vašu. Hvala vam, za naša sredica.